Чудно, зашто је овде тако прљаво? Пуно неких омота? Не би им сметало да почисте овде све. У помоћ! Одвежите ме! What? Не разумем шта причаш. То је много укусно, Ема. Упс, изгледа да имамо непозване госте. То су криминалци! Опљачкали су продавницу слаткиша! Станите! Нећете побећи од мене! Аха, ухватила сам вас! Јао, морам да бежим одавде! Средићу те! Стани! О не, како је клизаво! У реду, дохватићу га после! А сада идемо у затвор, девојко! Али не желим у затвор! Немој, молим те! О ја, јел сте заборавили на мене? Иди у затвор, тамо ти је место! Добро што сам понела слатко са собом. Слатко је забрањено овде. Само не ово, ја не могу без слатког. У помоћ! Данас су баш занимљиве вести. Хеј, вратите ми новине! Појачај музику и хајде да плешемо! Одмах склоните усисвач! Све сте испустили, станите! Склоните то од мене! О не! Усисао ми образ! Боли! Морам хитно да урадим нешто! Не, не, само не капу! Волим да плешем! Одлазите одавде одмах! Морате да чистите! Молим вас, оставите ме на миру! Схватила сам да је то бескорисно, не чуј ме. Морат ћу сама да одем. Надам се да ћу стићи да урадим то пре него што усисивач усиса сву моју одећу. Супер, мој план је успео. Отишла је и сад могу слободно да уђем у ћелију код Еме. Јако ми је лоше без слатког. Хеј, како си? Зашто си донео усисивач, Зак? То није само усисивач. У њему изненађење за тебе, кокице. Super! To si dobro izmislio! Spremna sam da ih pojedem odmah! Ne zaustavljaj se, Zak! Veoma je ukusno! Znao sam da će ti se svideti! Uživaj, Ema! Uhvatila sam vas! Ovaj čistač mi se odmah učinio vrlo čudnim! Izvinite, moram da idem, imam važna posla! Opa, vrata su se otvorila! Ne idi, Zak, molim te! Vreme je da ispunim svoj drugi plan. Siguran sam na 100% da će uspeti. Prvo moram pažljivo pregledati cev. Da, odlično. Ovde se može rastaviti. Sad mogu sipati ovde bilo šta, na primer kolu. Ema će biti oduševljena, siguran sam. Da sam na njenom mestu, sigurno bih se jako obradovao. Odlično sam to izmislio, zar ne? Ja sam pravi genije. Imam samo omote od čokolade i slatke uspomene. Šta se tamo dešava? Iz WC šolje se nešto čuje. Kako čudno. Možda se pokvarila? Jao, izgleda da će biti eksplozija. Verovatno se kanalizacija zapušila. Iako to ne liči na đubre, miriše jako lepo. Pa to je kola. Verovatno je to opet Zaku radio. Kako ukusno. Ne treba mi ni slamčica. Piće ovako. Šta on radi? Kako može da pije iz WC šolje? Povratit ću. Tako ukusno, ne mogu da se zaustavim. Sa ovom devojkom nešto nije u redu. Poludele. Odmah prestani, prestani da piješ to. Pustite me, sviđa mi se. Kakvo čudno podrigivanje. Liči na mehuriće od gaziranog soka. Treba proveriti šta je to. Miriše prilično dobro. Pitam se kakav je ukus. Počinjem da shvatam šta je to. To je Coca-Cola. O ne, shvatila je. Vreme je da prekinem taj bezobrazluk. Možeš da se oprostiš sa svojim sokom. Nećeš ga više videti. Šta se dešava? Da li je to cev pukao? U pomoć! Hitno nam treba vodoinstalator. Jao, sve je upropastila. Kole skoro nije ostalo. Jao, ove šipke su napravljene od karamele. Kako to ranije nisam primetila. Kako ukusno.
Spremna sam da ih pojedem odmah. Jer odavno nisam probala ništa slatko. Šta se dešava? Zašto grizeš šipke? Hej, odmah se smiri. Probudi se, rekla sam ti. O ne, nemojte mi reći da mi se to sve učinilo. Pustite me na slobodu. Hitno mi treba slatko. Jao, slomila si rešetku. Jesi li zadovoljna? Izvinite, slučajno sam. Jako sam nervozna. To je to, rešetka je kao nova. Pa skoro. Gotova si, neću ti to oprostiti. Izvinite, trebate mi na kratko. Ja sam radnik, došao sam da sve sredim. U redu, uđi. Popravi rešetku koju je slomila ova bezobrazna devojka. Super, otišla je i nije me prepoznala. Vidi šta sam doneo, Ema. To su tvoje omiljene žele bombone. Super, koliko ih ima? Hvala puno za... Opet ti? Kako te nisam odmah prepoznala? Ups, uhvaćen sam. Sigurno si ponovo doneo nešto slatko svojoj drugarici. Pusti me da pregledam čeliju. Nadam se da neće shvatiti. I ja se nadam. Sad moram da idem, srećno. Sve izgleda odlično, bravo. Čudno, gde je nestalo? Oh, blago meni. Nije ništa razumela. Sad mogu uživati u žele bombonama. Zak je pravi genije. Sve je dobro izmislio. Želim još bombona. Treba mi još. Ups, izgleda da su me ipak primetili. Znala sam da tu nešto nije u redu. Daj mi to. Pustite me. Neću vam dati svoje žele. Šta si uradila? Opet si polomila rešetku. Dakle, put je slobodan. Stani, neću te pustiti. Moram na slobodu. Ne sada. Skloni se. Volim da se igram sa fotografijama kriminalaca. Ko je to? Smiri se, dušo, nemoj da plačeš. Ko ste vi, šta radite ovdje? Jao, imate bebu, kako je slatka. Ne približavajte mu se, molim vas. Šta je to? To uopšte ne liči na bebu. Evo, pogledajte sliku. Došao sam kod žene, a ovo je stvarno naša beba. Kakva vam je čudna porodica. To ste u pravu. Pa u redu, uđete. Postalo mi je loše od ovih slika. Jesi li me poželjela, Ema? Evo me. Hej, Zak, odakle ti dete? To nije dete, budalo, pogledaj bolje. Pa dobro, daj mi. Jako to sve izgleda vrlo čudno. Kakav prijetan miris. Osjećam da je tu nešto slatko. Pa to je torta. Genijalno, Zak. Moram odmah da je probam. Super, baš je lepa. Izgledate tako slatko zajedno, ti i torta. Proverit ću kako su, za svaki slučaj. Kakav užas, šta ona radi? Nije mi dobro. Idu mi suze radosti kad to gledam. Moram odmah da saznam šta to sve znači. Sad ću doći kod vas. O, nema, opet su nas uhvatili. Zak, požuri, odlazi odavde. Sklonite od mene ta kolica. Stani, ne možeš da odeš od mene. Jadni Zak. Kako mi se jede torta, rado bih ugasila svećice na njoj, a onda bih je pojela. Stop, šta ja radim? To je samo zid. Izgleda da se gore nešto događa. Tako, Ema, ja sam ti doneo novi slatkiši. Pazi, rešetka za malo nije pala pravo na mene. Hvat, Ema, ovo je za tebe. Super, moja omiljena hrana. Doneo sam sve što ti se sviđa. Obožavam te, Zak, znaš šta ja volim? Jao, koliko svega ima. Ne znam odakle da krenem. U redu, počet ću od čokolade. Drago mi da si zadovoljna. Idem ja. Moram da idem dok me nisu uhvatili. Vreme je da popijem čaj i da se opustim. Šta se dešava? Da li je to zemljotres? Ups, izgleda da nisam tamo došao.
Ne, baš tamo. Zagdađo, vamo, imam nešto. Vidi, sakrila sam slatkiše koje si mi doneo. Super, Ema, bravo. Tako dobro. Ako imate želju, slatkiše se mogu uneti svuda i naši heroji su to dokazali. Nadam se da ti nikad neće trebati ovi lifehackovi, ali za svaki slučaj pamti ih. Vidimo se uskoro!